Sarajevo prvo obraćanje Maji Marinković. Filip otvorio dušu, evo što joj je poručio nakon njene diskvalifikacije. Direktno u kameru. Filip Car je i dalje utučen zbog diskvalifikacije Maje Marinković, a danas je iskoristio priliku i obratio je se kod Justina. Otvorio je dušu i rekao sve što nije stigao dok je bila u Beloj kući. Ovo je bolje i za mene i za tebe. Mnogi su rekli da si govorila da želiš da odeš odavde, a govorila se i meni 100 puta. Kada sam hteo na normalan način da pričamo o tome, mislila si da želim da ostanem sam. Svesna si da si ostala ovde sa istim ponašanjem, ne bi uradila ništa veće, bi samo stvorila probleme, jer si radila kažnjive stvari. Žao mi je što nikome ne mogu da objasnim ovde koliko si ti u stvari mnogo bolja napolju. Čak i kada se desilo ludilo, nikad nisi ovakva. Vjerujem da su sve ove godine utjecale na tebe i ovaj zatvoreni prostor. Ja te razumijem, jer ja sam ovde drugi put. Nemoj se uništavati, idi i rešavaj ono što možeš. Znaj da mislim na tebe i mislit ću. Ako nešto loše radim ili napravim, ne uzimaj za ozbiljno. Ja znam ovde ko je kakav. Molim te zbog sebe, zbog svog oca i majke, molim te da dođeš sebi i sa moje strane oprosti za sve. Imam veliku grižnju savest zbog svega. Juče kada su mi zamerili ponašanje prema tebi, mi nije bilo dobro. Samo je bez govorio iz mene. To treba da znaš. Znam da su i moji ljuti na mene zbog svega, a na sve to mi ti staneš na mozak i eto. Znaš koliko te volim. Moglo je sve da prođe drugačije. Nadam se kad izađem napolju da ću te vidjeti nasmijanu i dobru, onako kakvu sam te upoznao. Nemoj se liječiti po kafanama, to nije dobro. Tražim te po krevetu, gledam gde si i s kog kutka ćeš izaći. Osjećam da misliš na mene non stop. Nadam se da neko ovo sluša i da će doći do tebe. Fališ mi, nedostaješ mi, krivo mi je i volim te. I osjećam se bez veze, govorio je Filip Car.